Dobro veče, dragi moji gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Kapiraš momenat. Ove nedelje ćemo pričati o malo drugačijim temama. Moj današnji gost jeste Nataša Šavija i upravo ćemo razgovarati o krivičnom delu koje je izvršeno nad njom, teškim telesnim povredama, tačnije zločinu koji je izvršen nad njom. Kako se Nataša osjeća posle svega? Kako je Nataši nakon što je narod okrenuo leđa? Kako teče suđenje? I šta se sada događa i kako je ona, saznaćemo u narednih nekoliko minuta. Dobroveče svima sa Hype televizije i svim gledalcima, naravno, Hype televizije. I tebi, Taru, naravno. Nisam prisutna fizički, ali ovako mi je najlakše. Poslala si mi pitanja, eto, odgovorit ću ti ovako ovim putem. Dakle, standardno pitanje poslednjih, koliko već, 7 meseci, kako sam, sad sam super, može se reći, imam tako neke faze, ali nekako valjda je to uobičajeno za svakog čoveka. Više ni ne znam kako je bilo ranije. U kom pravcu teče suđenje? Suđenje je sad zakazano za 27.12. Nadam se da će svi da dođu, da neće biti nekih odlaganja opet i tako dalje. Oporavila i koliko još operacija imaš za potpunog oporavka? Pa, kao što eto vidite, to je ovo oko. Hvala Bogu, vraća se polako. Sve bolje i bolje, u suštini ja mislim da se ne vidi, malo sam se našminkala. Pravom treba tu malo se popunjava neki hialuronom i to, ali to ne bi smela da radim. Koliko su mi rekli, bar godinu dana, mislim tako je preporuka. Tako da ne bi se igrala, ne bi trebalo da imam više jednu operaciju, nadam se da više neće biti. Je li ti žao što je narod naglo promenio mišljenje o cijeloj situaciji? Pa naravno da jeste. Prvenstveno želim javno da se izvinim svim ljudima koji su stvarno bili uz mene i kao podrška i pomagali mi. Ja sam nekako najviše davala pažnje hejterima, ali nisam trebala tako, tako da im s ovim putem javno izvinjavam, što sam eto bila i bezobrazna. Ali eto, mislim, imam neki taj inat, ne znam, nešto, nisam bila dobro prosto tad, svašta sam nešto nepromišljeno uradila. Žao mi je, ne znam šta bi drugo rekla. Svakako, kakva god da sam ja ispala, meni je žao što je nasilnik sad ispao da nije nasilnik, kao da se nije ništa desilo. A po meni je nekako to što mi je urađeno, neću sad da nešto kao kukam, samo sažaljivam se i izazivam sažaljenje i tako dalje, ali ljudi, realno, ovo je... Ja ovo nazivam zločinom, zato što moji roditelji su propatili, i sestra, i šira porodica. Ali ja prosto, ja ovo slobodno mogu da nazovem zločinom. Znači, ovo nije ni šamar, ni ništa, ovo je zločin. Bukvalno, nad mojim porodicom, užom, širom, tako dalje, da sad opet se ne ponavljam. Tako da, eto, što se toga tiče, to je to. Neostvarena želja, ja stvarno nisam imala percepciju ispravnog i neispravnog. Tako da i treba i ne treba, mislim, opet i trebalo bi da se razume to neko moje stanje. Sad opet da ne ponavljam, preživala sam stvarno grozne stvari. Ne znam. Volila bi da to neko može da razume. Ali eto. Uglavnom.
Ne, ba, joj, tako mi ne volim o tome da pričam. Jer mi je žao što sam to uradila, ali opet meni žao, mislim. Ne znam, ono, stvarno katastrofa. I porodica mi žao, i nebitno. Šta ti prvo priuči kod suprotnog pola? Kodeksi, dobrota, da je dobra osoba, da ima dušu. Ne treba ništa više. Toliko su svi nekako postali... više nisi siguran ni sa kim. Prosto, ajde, jedna strana ovo što se desilo, ali vidim ja i po vezama moje drugarica. Više nema nikakvog... ne može se pouzdaš ni u kog. Nažalost je tako. Verovatno je malo teška situacija u zemlji, pa je... tako ljudi nisu najsrećniji i onda šta znam. Jel ti nedostaje stara Nataša? Ovo pitanje baš si me ubola. Pa, nedostaje mi pogotovo ona Nataša, mala Nataša, koja je bila živahna, nije bila opterećena, bezbrižna, uvijek sam imala ideje za igre. Da, to mi baš nedostaje, iskreno. I ono koje je tako, kad je za vrijeme za spavanje legne, nije o čemu li razmišlja, samo zaspe, probudi se, razmišlja šta će da se igra tog dana, tako nešto. Bukvalno, kada se život 6-7 mjeseci svodi na bolnice, na jednu ti istu stvar, groznu, i preživljavate pritom i sad ono, da ne ulazim u detalje, bodenje za infuziju svaki čas i tam, pa injekcije, pa opa ono, mislim, operacije da ne pričam. I tako neke grozne stvari, malo treba oporavak. I zato se meni jako ide na neko putovanje i nadam se da ćemo uskoro otići sa roditeljima. Možda sa decom, volila bi da idu moji kućići. Tako eto, volila bi da svi porodično nekako malo... i promenimo sredinu i malo zaboravimo te stvari, malo se razonodimo. Ostaje bilo baš ono, baš je strašno bilo. Mislim da je to. Pa da, to je to u suštini. Dala sam mi termin od 20 minuta, koji je, ne znam, jedno sam zaboravila neko pitanje. U svakom slučaju, eto, iskoristit ću ovih, eto, pola minuta da pozdravim sve gledalce Hype televizije. Čuvajte se, nekako je čudno vrijeme došlo. Ne bi da vas zastrašujem i tako dalje, ali pazite se, pazite svoje bližnje i čuvajte ih i ovako. Jer niko ne može da vam bude prijatelj kao vaša porodica. Želim vam sve najbolje i eto, srećni novogodišnji božićni praznici. Naprijed, pošto se vratno nećemo vidjeti, ljubim vas puno. Ćas! Moram specijalno da se zahvalim nekim ljudima. Neki hoće da ostanu anonimni, naravno neću ih pominjati, ali ti ljudi, a oni će se, ako gledaju sad ovo, pronaći u ovome, znaće ko su. Bukvalno da je... da se opet pominjam tu sepsu koja me je delila dan ili par sati od smrti. I sreće najviše sam na prave ljude. I te ljude
Ti ljudi neću spominjati jer ne žele da budu spomenuti. Uglavnom, beskrajno mi hvala i nikada neću zaboraviti. Takođe, doktor Eto Pajić iz Urgentnog centra Beograd. Mislim da on nema problem s tim. Nikada neću zaboraviti moment kad je on to rekao pred mamom. Da bukvalno kao zahvalim Bogu dan, mislim da kao slavim rođendan, tako nešto, ne mogu setiti sad. Kad sam došla tad kod njega i da bukvalno su me delili eto dan ili sati. I nije ne zaboraviti kako ga je mama zagrlila. Pritom čovek je ono, imamo i dalje ogroman respekt prema njemu, ono, rukovanje samo i to je to. Ona je njega zagrlila tako da, kako je Bog, doktore, beskreno hvala, samo da, ne znam. Toliko je bilo teških momenta da... To ne zdravi u knjigu stalo neko. Jadna žena što je prošla sa mnom i sve. I još tako ono da... A znala je da... Da je to sepsa. Samo eto, znači kada je doktor to potvrdio, bukvalno ono, krenula sam zaplakala i sve to. Tako da, beskrajno sam zahvalna tim ljudima. I koji su uticali na to da ja uopšte dospem tamo. Prave ruke. I te, doktor Pajić me operisao, znate kako je bilo ovako i sve to. I eto vidite, sad je, vidite kako je sad. Dobro, sad imam neki filter, ali eto imam samo tu ožiljak i treba tu malo kao hialurona da dopunim. Uglavnom, ja sam imala takvu sreću da koliko sam imala nesreće, toliko sam imala sreće, bukvalno. To bi bilo sve za večeras. Nadam se da je poruka poslata ovom emisijom. Recite ne nasilju. Pomozite svakoj ženi za koju znate da možda prolazi kroz slično ili ne daj Bože isto kroz što je prošla Nataša. I nemojte nikada trpiti. Ni zbog čega.